kao i prethodnih godina, jedna nedelja u novembru rezervisana je za priču o neplodnosti i obeležava je čitava Evropa. Nedelja neplodnosti već osmi put obeležava se u Srbiji, a sve u cilju razbijanja predrasuda i ukazivanja na poteškoće koje neplodnost izaziva. O tome sa svojim gošćom Draganom Krstić iz Udruženja Šansa za roditeljstvo razgovara naša Sandra Bogdanović. Srđane, postoje neke bitke koje, za razliku od onih o kojima slušamo svakodnevno na vestima, za cilj imaju nešto najhumanije – rađanje. Postoje oni parovi koji imaju san, imaju veru, vodi ih nada i vodi ih ljubav u to da će ih jednog dana neko zvati mama i tata. I sve dok je tako, oni ne odustaju. Procene da svaki šesti par u Srbiji vodi borbu za roditeljstvo. Načina ima. Upravo o tome razgovaram sa svojom gošćom. Hvala vam što govorite za Tanjug. Hvala vama na pozivu. Veoma važna tema. Kao što sam rekla, svaki šesti par, to su procene, dakle podaci koje imamo, da je svaki šesti par izazvan, da tako kažemo. Da li možemo to da pripišemo tome da sve više parova zapravo ima problem ili samo danas o tome mnogo više govorimo nego ranije? Teško je reći, zato što Srbija nema registar ovih podataka, pa negde preuzimamo tu evropsku statistiku koja kaže da svaki šesti par ima problem, ali ne možemo zaboraviti ni žene bez partnera koji takođe imaju problem. Od skoro je moguće uraditi postupak sa doniranim spermatozoidima u Srbiji, tako da i one zapravo mogu da uđu u tu priču samostalno. Zaista je veliki broj ljudi koji ima problem sa sterilitetom. Zapravo tačan broj nije toliko važan. Mi znamo da ih je mnogo, zato što ova tema neplodnosti za nas u udruženju je praktično svakodnevno važna i svakodnevno na prvom mestu, zato što se našem Centru za vantelesnu oplodnju svakodnevno javi više od 50 ljudi u potrazi za informacijama, edukacijom, podrškom, raznim pitanjima. Bukvalno pitaju sve ono što njih muči na ovom putu. Od administracije do nekih, da kažem, dodatnih stvari, suplemenata, ishrane, ponašanja u nekom delu postupka. Istražuju šta bi mogli još da urade, da poprave, da doprinesu, da borba zapravo što pre i što jednostavnije dođe do svog cilja, a to je beba. Dok sam se pripremala za ovaj razgovor, naišla sam na jedan tekst, vama će biti poznat, pa bih samo da pročitam deo, ako se slažete. Sada vidim da nema granice ni u borbama, ni u naporima, ni u trpljenju, a ni u ljubavi. Jer svakoga dana shvatam da je volim više nego juče i da sve manje mogu bez nje. Tačnije, bez svih mogu, ali bez nje ne mogu. Ja sam pronašla i svoju mamu u ovom tekstu i zbog svih žena koje vode tu borbu, kako izgleda kada vas vodi taj san, kao što sam rekla? Neverovatno, da. Nema odustajanja, nema prepreke koje ne možete da pređete. Zapravo, ta priča vas vodi sve do cilja. Ma šta da morate da uradite? Da li je to vantelesna oplodnja sa sobstvenim reproduktivnim materijalom? Da li je donacija? Da li je usvajanje? Pa i surogat, ako hoćete, ako moramo. Zapravo, sve to jesu mogućnosti da mi stignemo do svog cilja, a to je beba. Da prosto budemo kao svi normalni ljudi, da se uklopimo u društvo, jer nam je to često prepreka. Mi moramo da se dokazujemo. Nismo jednostavno došli do deteta kao neki drugi ljudi. Zapravo to nam stvara poteškoće i psihološke i emocionalne. Definitivno često osetimo da smo obeleženi, iako nismo doprineli ništa da to budemo. Tako da borba ne prestaje, može da zastane, da se malo prikupi snaga, ali zapravo ja retko kad čujem da je neko odustao. Vrlo retko. Koliko je važna podrška? Podrška najbližih, ali nažalost nije se mnogo promenilo to da i dalje nekako krijemo ako imamo problem. Možemo li pričom i konstantno pričom o tome koliko je važno da se tim parovima i ženama i muškarcima pruži podrška na tom njihovom putu, jer oni jedino što žele jeste da se ostvare kao roditelji, a na kraju krajeva, kao što ste rekli, nije bitan način za to. Podrška je najvažnija. Bez podrške teško možemo da prođemo kroz ovu proceduru. Često nailazimo na neki pogrešan vid podrške, jer zapravo ljudi oko nas žele da nam nešto pomognu na neki način. Oni nisu možda osetili, sva sreća da nisu, osetili nedostatak, zapravo poteškoća u dobijanju deteta. Tako da možda nisu dovoljno, da kažem, potkrepljeni nekim informacijama, nude nam neke alternativne stvari, boli nas to sve, posebno kada smo dugo u toj borbi, zato što prosto ni mi ne
ne znamo često šta je problem, pokušavamo da eliminišemo neke probleme, pokušavamo raznim dodatnim sredstvima ili nekim intervencijama i lekari se trude, zaista to je jedna ogromna grupa specijalista koja pomože na svim poljima kako bi mi brže i lakše došli do deteta, ali podrška jeste važna. Svakodnevno je pružamo u udruženju, imamo i psihološku podršku i edukativnu, iskustvenu, imamo i grupe i druženja. Sve to pokazuje zapravo da svakom treba ohrabrenje. Svakom na ovom putu do roditeljstva je potrebno ohrabrenje. Tako da definitivno Centar za vantelesno i udruženje šanse za roditeljstvo jesu mesto gde je podrška svima dostupna. Dosta se pričalo, odnosno od kada postoji priča o vantelesnoj oplodnji, nekako se nažalost to vezivalo samo za ženu. Danas mnogo češće govorimo o tome da i muškarci mogu imati problem i da li se to vidi u praksi, da se dakle i to promenilo i na kraju krajeva to da nije važno ko vodi tu bitku od njih dvoje, važno je da su u tome kao par. Da, mi uvek kažemo to je bitka, borba para, nije pojedinca. Jeste kad je žena bez partnera u pitanju, ali ako je u pitanju par, to je zajednički problem, nije važno ko ima. Kod koga se, da kažem, našao problem medicinski rečeno. Jer se kaže da je 40% povezano za ženski sterilitet, a 40% za muški, postoji 20% neutvrđenog steriliteta, ne znamo gde je uzrok. Mislim da se više govori, a i više muškaraca pristupa nekom lečenju, ispitivanju, istraživanju. To nije bio slučaj ranijih godina. Nisam sigurna da li je porast muškog steriliteta prisutan ili se malo više govori o tome. Lekari kažu da postoji određeni broj povećanja, da kažem, lošeg spermograma kod muškaraca, mnogo uticaja sigurno životnih stresa, ishrane, nespavanja, svega onoga što nosi ova brzina i ovaj ritam života na ovim prostorima, sigurno doprinosi da se to vidi i u spermogramu, kao što se vidi kod žena zapravo. Da kažemo, sve ima neki svoj tok i sigurna sam da ima loših uticaja koji strašno loše utiču na reproduktivni potencijal. Nažalost, kao što ste rekli, u takvom vremenu živimo i brzo. I u koje godište žena, da li sve mlađe dolaze sa problemima koji su vezani za reproduktivni organ? Da, ima i mlađih žena, ima žena ispod 30 koje imaju neke određene probleme. Uglavnom se nama javljaju negde od 36. 35. do 45. 46. Malo se pomerio taj neki period kada stvaramo porodicu i razmišljamo o deci zbog svega što dosta školovanje odnosi, ne znam, dok se snađemo sa poslom, nekretninama, dok se prosto skućimo, što se kaže, sve to odnosi vreme, a onda reproduktivni potencijal u stvari nam se smanjuje, jer to je prosto ta neka biološka normalna putanja. E sad, treba požuriti, naravno, ali teško je to reći. Mi radimo s puno ljudi koji zapravo u 40 godina krenu da razmišljaju, nisu pre toga ni mogli, nisu možda imali partnera ili jednostavno nisu bili u situaciji. Ne možemo mi svakom reći što nisi ranije, to nije zapravo ni poželjno izgovoriti. Definitivno zadire u neku intimu. Tu smo gde smo, borimo se sa sredstvima koje imamo. Medicina jeste napredovala i hvala Bogu na tome. Sada sve više ljudi može da se ostvari u ulozi roditeljstva. Kažem, i donacije, surogat, usvajanje, sve nam je na raspolaganju, sve što možemo treba da iskoristimo, naravno. I spomenuli ste usvajanje. Da li se o tome više priča u Srbiji danas nego ranije? Kako tu stojimo? Jer nekako i to je bio tabu. Da, ja volim tu temu zato što mi za nekih par nedelja otvaramo savjetovalište za usvajanje u našem udruženju zbog toga što nam se jako puno ljudi javlja sa pitanjima na tu temu. Usvajanje će tek biti važna tema i bitna tema i tu će stvari morati da se promene zapravo zato što mnogo se dugo čeka na procenu od strane referentnih ustanova, na procenu parova, možda i na podobnost deteta koje je dato na usvajanje, pa se čeka onda i ta podobnost. Dosta je tu problematike koja je mnogima nepoznata, tek će se raditi na toj temi. Zapravo usvajanje treba da bude jedan vid povećanja porodice i kod porodica koje imaju biološku decu, jer zapravo to je zaista jedna humana stvar. Kada se vratimo na vantelesnu oplodnju, u čemu je razlika kada uporedimo evo poslednjih, odnosno prethodnih 20 godina i danas? Šta je to dostupnije? Da li su to informacije? Znamo i za prava koja danas imaju žene. Koliko to znači i šta je njima, eto, zapravo time dato?
zaista puno znači. Pre 20 godina mislim da se radio samo jedan postupak o trošku RFZO-a, dakle jedan postupak i to je sve. Nakon toga se moglo raditi dalje, ali mnogo je manje bilo informacija. Naravno, trebala su sredstva, finansijski smo morali to sami da pokrivamo. Nije bilo toliko dostupnih informacija. Naš sajt mesečno pregleda 100.000 ljudi. Znači, ranije su ti ljudi lutali i nisu mogli da nađu informacije. Morali su, naravno, u domovima zdravlja, u bolnicama da se informišu, da jure lekare, da saznaju, da pitaju, da istražaju. Nije to bilo kao sad. Sada je mnogo bolje. Naravno da uvek postoji šansa i ideja da se nešto popravi, ali za sada RFZO plaća neograničen broj pokušaja za parove gde žena nije napunila 45 godina za prvo zajedničko dete. Finansiraju se postupci i za drugo. Na tome bismo posebno radili. Ove nedelje ćemo uputiti dopise nadležnima za to, zato što jako puno parova koji imaju jedno dete dobijano iz vantelesne, a prosto sa ovim dostupnim postupcima, dva stimulisana i tri kriotransfera, nisu mogli da dobiju drugo. To je možda neka težnja da se nešto promeni. Sada finansira RFZO i parove sa azoospermijom. To nije bio naravno slučajni pre 3-4 godina, kamoli pre 20. Donacija je nešto novo, od decembra se uvozi reproduktivne ćelije u Srbiju. Takođe je granica na 45 godina za žene. Naravno, žene bez partnera mogu sa doniranim spermatozoidima da se ostvare ulozi majke ako nisu prosto uspele ili jednostavno nisu stvorile bračnu ili vanbračnu zajednicu. Tako da dosta toga jeste dostupno, jeste bolja situacija. Naravno da uvek može da se radi na nekom boljitku. Prirodnjaci, to su postupci bez stimulacije, takođe indikovani ponekad medicinski. Ovde ne mogu da se urade u trošku fonda. Ja sam govorila skoro i surogat kao opcija za ne tako veliki broj parova koji moraju na tu proceduru, to su žene koje su imale karcinom materice ili su rođene bez materice, oni moraju u inostranstvo, a verujte mi, to košta 50, 60 i 70 hiljada evra. To je suma koju mi generalno ne možemo da skupimo. Mnogi prodaju stanove u kojima žive da bi mogli da se ostvare kao roditelji u ovom polju, tako da i tu postoji jedna težnja da možda država pomogne bar sufinansirajući postupke surogata, jer zaista je to velika cifra. Uvek ima mesta za bolje, ali generalno mi imamo jako dobre uslove za sve ono što finansira RFZO. Svakako da treba o ovome da pričamo tokom cijele godine, ne samo jedne nedelje u novembru, ali šta je to što očekuje sve one koji su zainteresovani da nešto više o tome saznaju, da čuju iskustva vas koji ste prolazili kroz to, iskustva vaših članova koji tek prolaze, šta ste im spremili u toku ove Evropske nedelje neplodnosti? Da. Da, kao što sam rekla, za nas je tema neplodnosti svakodnevna, ali ove nedelje smo malo glasniji, malo bitniji, malo važniji, malo se više čujemo. Odlučili smo, ova inače tema nosi jedan slogan "Um je važan", pa smo se osvrnuli na psihološku podršku, ali ću zapravo ja reći prvo šta se odigrava danas u našim prostorijama. Imamo jednu divnu radionicu na kojoj je gost dijetetičar i nutricionista Marija Stajić. Ona će nam malo približiti ono što mi možemo svakodnevno da promenimo u našim, da kažem, našim životu, našem ponašanju, u ishrani, šta možemo od suplementacije sebi da učinimo dostupnim da bismo pomogli svom organizmu, da bismo se spremili bolje ili eventualno uticali na neki vid pripreme za vantelesnu oplodnju ili kroz lečenje steriliteta. To je danas od 17. u Kneza Miloša 6 kod nas u našem prostoru. Biće vrlo zanimljivo. Pozivam sve koji žele da nam se pridruže, da se prijave na sajtu šansazaroditeljstvo.org.rs. Mogu da nam se jave na naš telefon 061 624 5224. Dakle, danas u 17. je nutricionista kod nas, tako da pozivam sve da dođu da se informišu malo o ishrani i suplementaciji. A u četvrtak u 17. naša Milica Glindić, psiholog, održat će radionicu na temu psihološke podrške u lečenju steriliteta. Naravno, ulaz je besplatan, mi smo inače okrenuti uvek pacijentima, tako da zapravo svi mogu da dođu i tu je obavezna prijava zbog ipak ograničenog broja mesta. Tako da um jeste važan i treba da se radi na psihološkoj podršci. Mi bukvalno svakodnevno pokušavamo da podržimo sve one koji imaju problem sa sterilitetom. Naravno da im obezbedimo i stručnu pomoć, stručnog psihologa koji će im pomoći da prevaziđu neke prepreke, ali zapravo i iskustvena podrška od strane ljudi koji su prošli proceduru je dragocena. Ona je u stvari ohrabrujuća, zaista gura napred u borbu sve one koji posustanu u nekom trenutku i jednostavno zapravo Udruženje Šansa za roditeljstvo na svakom koraku podržava ljude koji pokušavaju da budu roditelji. Da im kažemo da mogu i da postanu vaš član ukoliko žele
i da mogu informacije da nađu na sajtu. Tako, informacije su na sajtu šansezaroditeljstvo.org.rs. Mi imamo oko 5000 članova, to su ljudi koji prate šta radi udruženje, koji dobiju informacije od nas. Svakodnevno sajt je zaista posećen i na njemu ima jako puno informacija od pripreme preko procedura do priča, vrto, koji jesu. Ovo je zapravo stvarno jedan lep emotivni deo našeg sajta, tako da dosta toga ima i ja moram da počnem jednu poruku, a to je da oni nisu sami, da smo mi tu za njih, uvek mogu da nam se obrate, da nas pozovu, da nam pišu, mi zaista neprekidno komuniciramo sa ljudima i to donosi ovako jednu finu, toplu emociju. Ipak je važno podržati sve one koji biju neku bitku, a bitka za bebu je onako zaista iscrpljujuća. Znate šta, celog života slušam priče o tome da su deca nastala van telesnom oplodnjom posebna. Možda bih za kraj ipak rekla da ste posebni vi roditelji koji se borite da mi dođemo na svet. Hvala vam što ste bili gošće Tanjuga. Hvala vam puno, Sandra. Gošće Vesti bila je Dragana Krstić iz udruženja Šansa za roditeljstvo. Srđane. Sandra, hvala tebi i tvoj gošći.